Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno druženje u okviru emisije Kafenisanje na Kopernikus televiziji. Kao što ste navikli, i u ovoj emisiji imat ćemo svašta novo da vam predstavimo i naravno one najaktuelnije teme samo za vas bit će obrađene i u ovoj emisiji. A kako drugačije da započnemo kafenisanje, sem uz dobru kafu i naravno uz muziku. Sa nama je jedan, reći ću, mlađi pevač. On ne spada u onu staru gardu, to svakako ne. Međutim, što je zanimljivo, on uvek ima nešto novo da nam priredi, a upravo o tome ćemo i pričati. To je njegov najnoviji CD koji je izašao, da kažem, proteklih nedelja negde, baš onako pred ovu 2014. Sa nama Bojan Bjelić. Dobar dan, Bojane, dobrodošao. Dobar dan, hvala, bolje vas našao i hvala na ovako divnoj najavi. Što da kažem, nego da mi je drago što sam danas u mogućnosti da popijem ovako kafu sa vama i da se ispričam lepo. Drago mi je. Eto, ja ću te naravno pitati kakvu kafu voliš, jel voliš... Baš ovakvu. Baš ovakvu, domaću kafu, bez šećera. Mislim da mi je, svaki dan mi je najbolje počinje kada upravo krene sa takvom kafom, jakom, dobrom kafom, i onda mogu da funkcionišem bez problema. Reci mi, jel ti pomaže kafa da se razbudiš, pošto poznato je da muzičari onako imaju uveče svirke, pa imaju onda problem da ustanu rano, ili uveče kad spremaš recimo pesme, kad radiš na novom albumu, jel ti pomaže kafa upravo da... Svakako, mislim da... Previše možda čak i pijem kafe u toku dana. Svakako uz dobru, jaku kafu se definitivno i budim svakog jutra. Nekako i uvek volim da imam taj neki ritual kada se probudim, da ne moram, radije ću ustati sat i po vremena ranije, pre nekih obaveza, da na tenano i na miru popijem kafu, da je taj moj ritual buđenja bude ispoštovan i onda mogu da nastavim sa svim obavezama. Tako da više sam za varijantu da žrtvujem san za jedan ritual dobar jutarnji nego duže da spavam. Dobro, to je stvarno zanimljivo. Ja sam pomenula, eto, novi CD, međutim, verujem da sada već svi znaju da si izdao novi CD, već je se izdvojilo, da kažem, 2-3 pesme, ali ono što me zanima jeste da, eto, predočiš našim gledalcima, za neke koji ne znaju, kako si uopšte ušao u muzičke vode i kad je bilo onako trenutak kad si ti rekao, počinjem da se bavim profesionalnom muzikom. Moj sam početak je zaista bio slučajan i neplanski, nekako sve bilo spontano i bez nekih većih planova. Zapravo ja sa ovim četvrtim albumom po redu, Prva rezerva, ne proslavljam samo ovaj album, nego i proslavljam 10-godišnju karijeru koja je upravo sada se desila. Mislim da moj sam početak je počeo sa festivalom Sunčane skale. 2003. godine pojavio sam se na tom festivalu i to je zaista bilo sasvim slučajno. I u tom trenutku ja sam mislio da će to biti apsolutno sve što se tiče mog izleta u estradi i muzici. Jedna pesma, jedan festival, i da ću na neki način ispuniti neki svoj san i neku želju koju sam imao čitavog života. Tako da desio se taj festival 2003. godine sa pesmom Ženske laži, ali sam sled događaja je bio mnogo drugačiji nego što je bio prvobitno zamišljen. Tako da... Izvini što te prekinem, a šta znači to slučajno kad kažeš? Jel tipa nisi planirao uopšte profesionalnu karijeru? Jel te neko nagovorio da tipa si se razmišljao pa te nagovorio ajde probaj? Šta znači zapravo slučajno? Slučajno znači da 2002. godine sam bio, ajde kažemo, klinac koji je sedeo u publici na istom tom festivalu i posmatrao, oduvek su me privlačili festivali i slušao sam i volim da prisustvujem, i sama taj neki takmičarski duh u muzičkom smislu mi je uvek bio zanimljiv. Nikada se nisam pre toga bavio muzikom, nikada nisam pevao, nikada nisam bio javno eksponiran u bilo kom smislu, i prosto sa svojim društvom u toku leta na letovanju sam otišao da pogledam taj festival, i te godine se pojavio prvi put Bojan Marović i pobedio na tom festivalu. I ja dobro se sećam rečenice koje sam izgovorio svojim prijateljima u tom trenutku kada je on pobedio. Rekao sam, ove godine Bojan Marović, a sledeće godine Bojan Bjelić na ovoj istoj bini. I bio si u pravu. I to je tako i bilo zapravo, ali u tom trenutku reći tako nešto je za sve one koji me dobro poznaju bilo jako smešno, tako da, jer nikada nisu mogli da me zamisle kao nekoga ko se zaista bavi time, posebno zato što nikada nisam bio u svetu muzike toliko. Ne računam horove, ne računam školske bendove, ne računam te neke stvari koje zapravo svako od nas je bar probao to jednom u životu toku školovanja. Tako da zaista 2004. godine se pojavljujem na festivalu Sunčane skale. Da, sa prvom numerom u karijeri, tako da kažemo. Nakon toga je sve krenulo drugim tokom i prvi album Mesec papira koji je izašao i onda je već to uzelo maha. Tako da, evo, nakon 10 godina 4 albuma iza sebe i dosta toga sam zaista prošao i mogu zaista da kažem posle ovolikog iskustva da sebe zaista pronalazim u svetu muzike i u ovom poslu i da sve što sam uradio do sada je bilo zapravo... Nije se desilo preko noći, nego posle zaista veliko truda i rada. Vredno si radio na tome. Reci mi, jel su te, da kažem onako u žargonu, maltretirali drugari da im pevaš pesme pre nego što si krenuo da se baviš muzikom, onako kada svi sedite? Obično tako ima neko ko dobro peva u društvu, pa se on onako baš tera, ajde ti sad nam pevaj. Ovako, nije se desilo to da su me oni terali, već sam ih ja terao da mene slušaju. Da bih ja se oslobodio treme, s obzirom da sam čitav život i kroz detinjstvo bio veliki tremaroš i maltene bilo me sramota da pričam u malo većem društvu i da ja nešto sad tu polemišem, ali zaista veliku tremu sam imao. Uopšte nisam zamišljao sebe da mogu da budem u centru pažnje toliko da privlačim pažnju i da ja nešto sad tu budem glavni, ali tako da sam ja njih maltretirao da mene slušaju kako ja pevam i na taj način sam razbio tremu i vežbao u nekom smislu za sve ono što me čeka. Pametno, eto, saveta možda za sve koji imaju tremu na način da je pobede upravo. Pomenuo si, eto, 10 godina karijere, znači 4. po redu CD je u pitanju. Zašto Prva rezerva? Jel si bio nekome rezerva? Da, često pitanje kada je u pitanju... Pa obično tako se novinari uhvate za tu naslovnu numeru, jer mi gledamo to, ne bi nazvao album da ti ne znači nešto posebno ta numera. Tako je. Prvenstveno pesma Prva rezerva, kada sam je čuo, zaista mi se dopala. Sam tekst je jako dobar. Da se ovaj album zove Prva rezerva, jer mi nekako ima najzvučniji naziv. Što se tiče same pesme i teksta u pesmi, ne mogu da kažem da je ovo autobiografska pesma i da sam je uzeo iz nekog privatnog razloga, već zapravo smatram da mnogi ljudi su prve rezerve bili u životima drugih ljudi. Mislim da nije to, nažalost, redak slučaj da se dešava u emotivnom i ljubavnom životu mnogih. Ja se... Koliko ja znam, nisam bio prva rezerva. Nadam se da sigurno neću biti. Nekako uvek sam za tu neku monogamnu vezu gde nema 3., 4., 5., 7. faktora i ljudi koji se mešaju u to. Sve u svemu, interesantan tekst, interesantna pesma Jovana Peurače i pored njega zaista veliki autorski tim je radio na ovom albumu i moram da kažem da... Evo da pokažemo kako izgleda sam disk. Da 8 novih pesama i bonus pesma duetska sa Darom Bobomarom, Pogledom te skidam, veliki hit koji je izašao pre godinu i nešto dana. Pesma Prva rezerva zaista se izdvojila i pored ostalih pesama. Ali Kad me ne bude, tako? Kad me ne bude, apsolutno. Da, i to je definitivno negde... Nije ni izašao zvanično CD, a već je se slušala ta pesma, bar ja imam taj utisak. Jeste, tako je. I šta da kažem, sem da sam zaista prezadovoljan sa svim što napravim na albumu. Nikada se više nisam potrudio, nikada više energije... To sam htjela da te pitam, jel si imao neku posebnu motivaciju, pošto je, eto da kažemo, 4. album za 10 godina karijere? Svakako sam želeo, nisam znao kada ću izdati album, nisam znao kada će on biti gotov. Znam samo kad sam krenuo da radim na samom albumu i na prikupljanju pesama. Boga mi, dobri godinu i nešto dana sam birao pesme i radio na albumu. Želeo sam da kada on izađe, kad gotovo bilo, budem apsolutno zadovoljan sa tim što sam uradio i tako se i desilo. Veliki trud, velika energija. Možda nikada više energije i truda nisam uložio u neki album kao što je to slučaj sa albumom Prva rezerva. Reci mi, pošto se naravno u medijima pominju neke velike cifre za taj album, je li to tačno? Je li si toliko zaista novca uložio u njega ili su to mediji malo prenapumpali? Pa svakako ne bih komentarisao mnogo od samim ciframa, ali da svaki album, pa i ovaj moj, košta zaista puno. Pesme su zaista skupe. Sve zavisi naravno od imena autora koji rade na pesmama, ali ovaj album je zaista, u njega je dosta uloženo novca. I ne samo što se tiče pesama, nego i fotografije, spotovi, sve to što prati zapravo jednu promociju albuma. Zaista puno košta i drago mi je da samo znam da ono što, koliko god novca da sam uložio, uložio sam dosta. Mogu da kažem da vredi, zato što sam na kraju dobio proizvod s kojim sam zaista zadovoljan. Da, i koji si želeo, naravno. Tako je. Reci mi, zanimljivo je to, pošto danas, eto, svi pevači, jer je hiperprodukcija uopšte prisutna i na našem tržištu, a onako i na stranom, svi se odlučuju pre za single i tako da kažemo jednu ili dve pesme ili maxi single, a ti si ipak ceo album snimio. Da, mislim da je to zaista hrabro s moje strane u ovo doba da se uradi jedan kompletan album, prvenstveno zato što album mnogo više košta nego sam single. I mnogo je više, naravno, i napora i energije potrebno. Tako, mnogo je više napora i energije. Teško ispromovisati danas i jednu pesmu, to je single, a kamoli ceo album, jer niko ne radi album da bi se izdvojila samo jedna pesma, nego da se on sluša od prve do poslednje. Tako da velika hrabrost, ali imao sam zaista motiva za tako nešto. Prvenstveno, hteo sam da zaokružim svoju 10-godišnju karijeru sa albumom. Prošlo je 4-5 godina od poslednjeg albuma koji je izašao, Duh iz Bombonjere, koji je zaista bio dobro propraćen i dosta slušan. Želeo sam da nakon 10 godina pokažem i sebi, a i ljudima koji prate ono što ja radim, određenu dozu zrelosti. Više nisam klinac kao što sam bio pre 10 godina, sad ću još malo 30. Mislim da to iskustvo sam želeo da prenesem i na same pesme. I uraditi tako nešto, uvek mogu da kažem da album je jednostavno nešto što ostaje i za buduće i da imat ću jednog dana svoje deci da pokažem kako je izgledao moj put od prvog albuma, kako je to tada zvučalo, pa na drugom, trećem i na četvrtom, posle 10 godina, koliki je napredak u pitanju. Ja mislim da sam sazreo i kao pevač, i kao muzičar, i kao osoba prvenstveno za ovaj period, tako da mogu da kažem da sam zaista zadovoljan sa svim što sam do sada uradio u karijeri. Mislim da je i pravi trenutak, eto, da i čujemo neku numeru. Ti si izdvojio Kad me ne bude. Kad me ne bude, pesma koja se sama po sebi izdvojila, zaista, koju ovako često pevam u emisijima i na gostovanjima, pa eto, voleo bi da je čujemo i danas u vašoj emisiji. Idemo na numeru. Kad me ne bude. Ukoliko ste se sada uključili, gost kafenisanja je Bojan Bjelić. Naravno, pričamo o njegovom novom albumu, ali i o svemu onome što prati njegovu pevačku karijeru. Eto, pomenuo si i novi CD, pomenuli smo i tvoje početke. Pomenuo si naravno i da si sazreo, što definitivno jeste. Međutim, ti si ostao, da kažem, dosledan tom nekom pop zvuku, pop folk. Ne bih ga sad definisala samo kao... Upravo tako, ni ja ne volim da pravim takve vrste podela što se tiče muzike. Ja zaista oduvek sam delio muziku na dobru i lošu i mislim da li neka pesma više vuče ka popu ili folku, to je manje bitno, ali činjenica je da od samog starta ja sam uvek negde bio između te dva žanra. Mislim da komercijalna muzika kod nas zaista zahteva određenu dozu folka, ali isto tako sam po sebi i moj glas je takav i moj neki imidž je takav da također preferiram i tu neku gradsku, urbanu i pop varijantu. Mislim da prava doza ta dva žanra se upravo i našla na ovom poslednjem albumu Prva rezerva. Ima pesama koje su apsolutno pop, ima pesama koje više vuku ka folku. Jel imamo neku baladu? To nismo pomenuli. Po prvi put imam na jednom albumu 3 balade. To inače nije meni svojstveno. Ja sam oduvek bio pozitivan poznat po bržim pesmama. I s razlogom uvek sam forsirao brze pesme. Smatram da se u diskotekama i klubovima i na nekim proslavima i veseljima ne može baš mnogo napraviti atmosfera sa baladom. Malo sam promenio to razmišljanje upravo na ovom albumu. Našle se 3 balade. Mislim da su zaista kvalitetne i različite, svaka po sebi jako dobre. Čak i spot urađen za baladu i s tim spotom sam i krenuo za pesmu Sever. Mislim da sam malo promenio koncepciju promocije same. Meni inače po meni bolje leže balade i nekako moj glas i emociju koju ja mogu da pružim u baladi je mnogo jača i veća nego što je to u brzim pesmama. Tako da... Dobro je što si se odlučio svakako da staviš na album. Siguran sam da će se ljudima dopasti bar neka od tih balada. Zaista sam uživao i u radu na ovom albumu, tako da ostaje samo da vidimo reakcije. To se vidi naravno i po tebi. Vidim da si zadovoljan, da si nasmejan i to je ono što je i najbitnije. Kakvu Bojan voli muziku da sluša kod kuće? Je li to neka vrsta muzike koju slušaš privatno ili ne? Svakako ove pesme su nešto što bih definitivno pustio i da ih ja nisam otpevao kod kuće ili u automobilu. Privatno, dosta volim stranu muziku, dosta volim špansku muziku, volim grčku, volim MTV hitove, R&B. Ajde da kažemo da malo drugačiju muziku slušam nego što zapravo i pevam na svojim nastupima pored svojih pesama. Ali isto tako nije mi apsolutno strana ni jedna narodna pesma. Volim to i mislim da bez narodnjaka i bez pravih dobrih narodnih pesama nema ni jedne zabave. Tako da moji nastupi se uglavnom sastoje od mojih pesama i naravno pesama mojih kolega. To sam htjela da te pitam upravo za nastupe. Da li ti traže nekada otpevaš onako, kako kažu, dvojku neku tešku? Da, ja to zaista ne bežim, apsolutno. I mnogi se iznenade koji repertoar ja zapravo imam na svojim nastupima. Mislim da je moj repertoar prilagođen publici koja dolazi i na moje nastupe i na nastupe mojih kolega. Mislim da te pesme je sve nešto što oni žele da čuju te večeri. Meni te pesme svakako nisu strane, niti bežim od toga. Tako da po meni napraviti dobru žurku je najbitnije. A sad s kojim pesmama i da li ću ispuniti ovu ili onu želju je manje bitno. Mislim da je samo bitno da se dobro ljudi provedu. Da, atmosfera upravo. Reci mi, ono što je zanimljivo jeste da za tebe je onako, to je ono što sam pomenula u najavi, pripadaš, da kažem, tim mlađim pevačima i vezuju za tebe zaista onako razne priče, razne, da kažemo, onako, kako bih rekla, opisne prideve, tako da kažem. Kako se nosiš ti sa tim, recimo, što kažu da si onako ženska roš, da recimo, da si stalno u društvu žena, da recimo, da je nekoj devojci koji se sviđaš teško prići, tako, u tom smislu, mislim. Kako se nosiš sa takvim natpisima? Komentarima, da. Pa šta znam, nisu samo ti komentari u pitanju, mnogih komentara o sebi sam se naslušao i pozitivnih i negativnih. Da, ja sam izdvojila taj. Da, da sad ne nabrajamo konkretno. Pošto onako kad otvoriš na internetu Bojan Bjelić, ženska roš, kao samo strelica da još stoji iz prilike. Pa svakako mislim da to nije ništa negativno, da je sasvim logično i normalno da budem u ženskom društvu. Ja zaista volim žensko društvo i moji najbolji prijatelji su zapravo žene. Mislim da biti u dobrom ženskom društvu nema ništa lepše i trudim se da budem okružen ženama. Ne shvatam to ništa negativno. Ne bih rekao za sebe da sam ženskaroš, ali ako natpisi tako govore, onda ne mogu mnogo da se borim protiv takvih natpisa, niti bi to uradio. Svakako, svako ima pravo na svoje mišljenje, ali za sebe bih rekao da svakako želim da budem u ženskom društvu. Da, dobro, reci mi. Ono što se još vezuje, naravno, to jeste da si jedan, da kažem, od pevača na našoj estradi koji ima najbolji stil, koji, da kažem tako, polaže zaista dosta pažnje u garderobu. Je li imaš stilistu, koliko u stvari brineš o tome i koliko privatno brineš o tome u odnosu na scenu? Jasno. Pa moja neka zamisao uopšte estradi u poslu, od kako sam krenuo da pevam, zapravo jeste bila da se kod nas muzika i gleda i sluša i da svaki pevač, svaka javna ličnost mora zaista da vodi računa o svemu, bar je to neki moj stav, kako će biti obučen, kakve će fotografije imati, kakav će imidž imati, kakve spotove, da li će biti prikladno obučen za određenu priliku, za situaciju i tako dalje. Smatram da svaka javna ličnost mora da polaže dosta i na svoj fizički izgled, da trenira redovno, da vodi računa, da bude obučen prikladno i do sada moram da priznam da sam zaista puno polagao računa ne samo na pesme i na karijeru u muzičkom smislu, nego i u nekom tom vizualnom smislu. Volim da se lepo obučem i privatno i volim da uvek sam obučen u skladu sa prilikom gde se pojavljam i tako dalje, a svakako kada to zahteva i da se dešava pred samim kamerama, trudim se da budem obučen, da se ne ponavljam mnogo, da imam neki svoj stil koji je prepoznatljiv, možda jeste nekima, možda nije. Dobro, uspeo si u tome svakako. Meni prija da se sredim i naravno uvek nosim ono što ja smatram da meni lepo stoji ili da se dobro pomoći. Jel sam biraš garderobu? Apsolutno sam. Stiliste angažujem svakako da mi olakšaju taj posao, odnosno taj trud da skupim garderobu kada su u pitanju fotografisanja, snimanje spotova i tako dalje. Ali svakako na kraju ja to odobrim i znam šta hoću da obučem, šta neću. Ne mogu da te nateraju, uglavnom na nešto što ne bi. Sve u svemu sebi smatram da sam dovoljno modno osvešćen da neću se obrukati i da ću uvijek nositi ono što mislim da meni odgovara. Drago mi je što ako se nekima sviđa, ako se nekima ne sviđa, bože moj. Da, ali dobro, mora da ima neki trenutak kada vratiš neke svoje slike od nazad. Jel postoji to da kažeš jao ne? Naravno da ima. To nam se naravno svima dešava. Svima nam se dešava. Mislim, dovoljno je samo da pogledamo sliku od pre par godina, kamoli nešto dalje, da kažemo jao bože na što sam ličio tada ili šta sam obukao, ali uvek kažem ne kajem se ni za šta, čak ni za garderobu koju sam obukao u datom trenutku pre par godina, jer u tom trenutku ja sam mislio da je to najbolje i sebi sam najbolje izgledao u tom trenutku. To da što ja ne bih ponovo to ni u ludilu obukao, niti tako izgledao, to je već druga stvar. Mislim da se svako menja iz godine u godinu i da se moda menja i da se mi sami menjamo i neki naš ukus i estetika, tako da ne bih rekao da se kajem, ali sigurno ne bih obukao neke stvari koje sam oblačio i smatram da scena zapravo dozvoljava tu neku vrstu egzibicionizma, bar što se tiče garderobe i da možeš da obučeš nešto što sigurno ne bi obukao u toku dana, nešto što je za neki festival ili neku scensku garderobu ili neki kostim, eventualno za snimanje nekog spota koji ima određenu tematiku. Tako da sve u svemu mislim da je samo bitno da nema kajanja i da sam zadovoljan kako sada izgledam. Da, naravno, to je ono što je najbitnije. Eto, pomenuo si naravno da i od početka pratiš svoj stil i da kako si krenuo uopšte da se baviš muzičkom karijerom, je li tada bilo lakše stupiti u muzičke vode u odnosu na sada i šta bi ti posavetovao recimo nekog mladog pevača koji sada počinje da se bavi muzikom? Da, pre 10 godina kada sam ja kretao nije bilo uopšte reality programa, nije bilo takmičenja kao što su Zvezde Granda, kao što je Prvi glas, kao što je X Faktor. Svi ovi reality show gde zapravo mnogi anonimni ljudi imaju prilike da se prijave i da zaista pokažu to što znaju. Mislim da kao nacija i uopšte na ovim prostorima ima dosta talentovanih ljudi kojima samo treba pružiti šansu i da naprave neki veliki uspeh. Kada sam ja kretao, postojali su samo muzički festivali gde si morao da imaš i pesmu, gde si morao da uložiš neki novac da bi zapravo krenuo sa muzikom, gde si morao da prođeš konkurs na festivalima. Tada ja mislim da je samo postojao Trikadur na 3. kanalu nekadašnjem, gde su se pojavili mnogi sada već velika imena, kao što su Jelena Tomašević i tako dalje. Taj program je zaista bio jedini možda u tom trenutku i muzički festivali. Danas je već drugačija situacija. Mislim da sam broj pevača na estradi se, ako ne upetostručio od pre 10 godina, onda nije sigurno manje od toga. Mnogi su se pojavili u nekom reality programu, snimili neku pesmu, uradili nešto i napravili neku karijeru. Mislim da je danas mnogo to lakše nego što je bio slučaj ranije. I mislim da je konkurencija mnogo veća, da mnogo više ljudi ima priliku da pokažu što znaju i da samim tim nije lako biti svoj, nije lako istaći se i isplivati iz mora pevača koji su danas na sceni. Lako je u stvari, po tvom mišljenju, lako je doći na muzičku scenu, ali je teško održati se na njoj. Da, upravo. Jesi ti imao možda neke uzore kada si počinjao? Ili imaš danas možda neke pevačke uzore? Pevačke uzore? Pa nisam imao u smislu da nikada nisam želeo da budem replika bilo čije karijere, bilo kog pevača, ni po izgledu, ni po muzici, ni po glasu, ni po čemu. Ali imao sam zaista svoje favorite na estradi gde mi se jako dopadalo način na koji oni vode svoju karijeru. To je definitivno bio i tada i sada je Toše Projeski, koji zaista mislim da od samog starta je imao sjajne pesme, sjajan glas, sjajan imidž, nikada nije bio skandal osoba, nikada nije gradio svoju karijeru ni na bilo koji drugi način nego sa svojim pesmama i svojim uspehom. Tako da to je neki put koji sam ja oduvek želeo, koji sam započeo i koji se nadam da ću nastaviti i dalje. Biti kopija, ja mislim da nema ništa gore od toga nego kada čuju ljudi pesmu tvoju na radiju pa onda se razmišljaju koji je pevač u pitanju, ne mogu da te prepoznaju. Biti prepoznatljiv i biti drugačiji od ostatka pevača, imati neki svoj imidž i neki svoj fazon je nešto što sam oduvek gajio i čemu sam težio. Dobro, nadam se da, eto, ako ništa drugo, da će neko ko gleda Kafenisanje, svakako ko želi da se bavi muzičkom karijerom, od tebe sigurno imati neki dobar savjet iz ove emisije. Svakako, i ja nisam jedan od onih koji svoje iskustvo, koje već sada nije malo, a prošao sam ga zaista sam na svojim leđima, sam iznao i mnoge lepe i mnoge teške stvari i ružne. Mislim da to iskustvo bih podelio apsolutno sa svakim koga zanima bilo šta, kako sve ovde funkcioniše u svetu estrade. Dati dobar savjet i podeliti to neko moje iskustvo svakako ne može da bude na odmet. Ja sam oduvek i dan danas volim da čujem tuđe mišljenje i tuđe iskustva. Ne mogu da kažem i ne želim da kažem nikada da ja znam najbolje i da sam ja najpametniji, najbolji pevač i najbolji ovo. Mislim da svakog dana čovjek treba da se usavršava i da uči i da radi na sebi. Da, naravno. Kakvi su ti sada planovi, eto, nakon ovog CD-a? Je li prerano uopšte pitati za neke planove ili ima nešto što je spremaš? Pa svakako, ja uvek imam neki plan i neki cilj. Sam cilj koji sam zacrtao da uradim album i da ga izdam se i ostvario, hvala Bogu, tako da za 2013. mogu da kažem da je bila prilično radna i vrlo uspešna. Sam album Prva rezerva izašao pred kraj 2013. Planovi za 2014. su svakako da se promocija albuma nastavi, gostovanja po emisijama, radio stanicama, da što više ljudi čuje ovo što sam ja zapravo uradio i da donese naravno svoj sud, da li im se to dopada ili ne. Po reakcijama do sada vidim da su zaista pozitivne i da ljudi su prepoznali taj trud i energiju koju sam uložio. Tako da, pored toga što sam ja zadovoljan sa pesmama, vidim da ima i efekta od toga. Dosta nastupa, u planu je snimanje još 2 spota za baš pesmu Kad me ne bude i za pesmu Aljaska. Oba spota ću snimiti u isto vreme, ja se nadam krajem marta meseca. Jako si vredan. Jesam, i mislim da nema odmora i da treba da čovjek gura dalje. 2 spota, jedan će izaći najverovatnije u martu, aprilu, a drugi ću sačuvati da izađe pred leto. Tako da sve u svemu, što se tiče samih koncerata i nastupa, dosta ima poziva. Radit ću tamo gde god me budu želeli ljudi da čuju i vide. Tako da ću se potruditi da i pored mojih standardnih zemalja koje obilazim što se tiče gostovanja, se ove godine malo više i potrudim što se tiče tržišta Srbije i Beograda i Novog Sada i možda gradova i zemalja gde nisam možda se mnogo posvetio u prethodnih godina. Tako da dosta posla. Sve si isplanirao. Sve sam isplanirao, ostaje samo da se ostvari i to. Da, ostaje. Mi ti svakako želimo svu sreću i vidimo se verovatno ponovo u kafenisanju kada bude novi spot ili nešto novo. Svakako će, to sam i pomenula, kod tebe se uvek nešto zanimljivo dešava, tako da ćeš sigurno imati nešto novo da ispričaš. Svakako, ja uvek volim da se pojavljaju u medijima onda kada zaista imam nešto da kažem, kada nemam onda me nema. S obzirom da je ovo sve sveže i novo i da mnogo toga je u planu i siguran sam da će biti ponovo prilike da pijemo kafu i da pričamo o nekim drugim još stvarima. Upravo, hvala ti još jednom. Hvala i tebi. www.ott.rs